Pa iskreno ne znam zaista koliko dugo, ali vjerojatno nekih 20-30 godina na Pirotsko leto otvara i ansambl Doma kulture, hor i sve sekcije faktički Doma kulture. Zaista pripremaju divne programe, zaista se trude, imaju svako nevegle probe. Vidjet ću naši sugrađani sada, bili to je 9 pun stadion, očekujemo još punije da bude dok počne koncert. Zaista se trude da budu na najvišem mogućem nivou. Sad koliko u tomu uspevaju, naravno publika će da kaže, sve imamo aplauzima i na kraju krajeva imamo sve više djece, znači da zaista dobro radimo i očekujemo tako i na stadionu. Ove godine, znači prvi put na stadionu otvaramo amatere, Pirotsko leto amatere na svome gradu, do sad to nismo radili, obično samo međunarodni folklorni festival to radimo. Sutra se već nastavljaju dalje programi u okviru Pirotskog leta, tu imamo u Domu kulture, u sobi Doma kulture od 11 sati program koji je učestvovao na konkursu za koji je raspisao grad Pirot. Ima više programa koji su dobili ta sredstva od grada Pirota. Tokom Pirotskog leta imat ćemo programe biblioteke, narodnog pozorišta, galerije, tako da zaista mislim da ima dosta dobrih programa. Naravno, nećemo, kao što sam već najavio, nećemo imati koncerte, neke velike koncerte. Opredelili smo se da imamo što više programa za decu, tako da mi kred prvog, drugog i trećeg i četvrtog imamo programe za decu, bit će tu tri dečije predstave. Imat ćemo mađioniče, refikcije i zeku. Tamo negde 17. jula imamo ansambal Binički, oni su bili prošle godine, bilo je zaista posećeno, verujemo će i ove godine biti posećeno i tako dalje. Posle 21. jula mi nastavljamo sa našim programima što se tiče Doma kulture. 7. krećemo sa Međunarodnim folklornim festivalom. Umeđu vremenu, kažem, bit će tu programi i ostalih ustanova kulture, kao i ovi programi koji su prosto na konkursu za kulturne programe u okviru konkursa koji je raspisao grad. I naravno, kao i prethodne godine, pozivali smo mnogo puta ljudi da se aktiviraju, da se jave za taj konkurs koji je raspisao grad. Međutim, mali odziv bio, a sada vidimo da se piše kako bi neki bolji uradili to, pa izvolite da sledeće godine javite se na taj konkurs, poradite to bolje od nas.